Dobrodošli u jedan drugačiji vlog na mom kanalu. Danas ćemo da delimo sa vama nekoliko kratke momente o našem danu. Nadam se da ćete da uživate. Moj dan počinje kad uzimam ovaj preparat od džumbira, limun i pomoranđa. Naravno to pred doručak. To sam počela skoro da radim, otkad sam trudna. I stvarno svi kažu da je mnogo zdravo. Nisam vam snimila doručak pošto nije bilo ništa specijalno. Odmah posle toga sam počela da čistim. Kad čistim se trudim da koristim, da kažemo, neke prirodne proizvode. U ovom slučaju sam koristila sirće za čišćenje, alkohol i soda bikarbona. Pre sam čistila sa normalne proizvode, ali dok sam trudna, trudim se da ne mirišem toliko jake hemikale. Dok ja sam čistila, Uroš mi je pomogao da spremimo ručak. On je i ceskao meso i ja sam samo posle morala da stavim neke sačine. Danas, pošto smo bili slobodni, htjeli smo nešto malo kreativnije da kuvamo i onda smo spremili neke kineska specijalitet. Kao možete da vidite, ovaj recept ima povrće, meso i sos koji ćemo posle da spremimo i da će da doda taj final touch kineski koji nam treba. Mnogo lepo izgleda i ukus je bio neverovatan. Također sam spremila kiflice. Otkad sam trudna, sanjam kiflice. Spremala sam sa sirom, ali naravno pasterizovan. Nisam jela kiflice 5 mjeseci i sad mi je mnogo drago da sam našla sir pasterizovan koji mogu da stavljam na kiflice i da ne menja previše ukus. Stvarno super su. I da, znam da ima žene koje jedu svaki vrsta sireva dok su trudne. Mene to super i postojem. A zamolit ću vas da i vi mene postojete kad sam ja odlučila da samo ću da jedem pasterizovanje. Ovo samo kažem pošto očekujem na komentare zašto samo pasterizovano, uživaj, zbog toga. Svako ima pravo da radi u svoju trudnoću što god želi i nema greške. I to je rezultat. Jedva čekam da ih probam, ali sad prvo idem na mali brzi tuš. Moj omiljeni deo je kad moram da negujem stomak. Koristim ova krema da je specijalna sa striji. Nažalost, nema kod nas u sebi. Također sam oprala kosu i sušila. To nisam snimila pošto mala bilo dosadno. I idemo odmah da spremimo nešto pre spavanje. Otkad sam trudna, mnogo volim da imam neki jak doručak, jak ručak, ali uveče volim da jedem nešto malo laganije. Onda sam odlučila da jedem neki jogurt sa peanut butter, ne znam kako to se kaže na srpskom, i maline. I to je to. Spremila sam to, jela sam i posle sam otišla da spavam. Nadam se da vam se svidio video i mi se vidimo uskoro. Prijatno i laku noć.